Hiljade građana Bugarske i Srbije okupilo se i ove godine na prostor između sela Salaš i Novo Korito na tradicionalnom saboru na Kadibogazu. Još jedan sabor bio je prilika za druženje prijatelji i komšija, za trgovinu i uživanje u specijalitete i muziku pod mnogobrojnim šatrama. Subota je centralni dan sabora, tako da su posetioce po tradiciji pozdravili visoki zvaničnici iz Bugarske i Srbije. U ime bugarskih organizatora i domaćina, građanima su se obratili Boris Nikolov, kmet opštine Belogračik, i njegova ekscelencija Angel Dimitrov, ambasador Republike Bugarske u Srbiji. Želja nam je da se narodi naše dve države okupljaju na ovom mestu ne samo jednom godišnje, već da izgradnjom graničnog prelaza mogu da ostvare svakodnevnu saradnju, rekao je Milan Đokić, predsednik opštine Knjaževac. Ovo su narodi koji na ovim prostorima vekovima žive zajedno, rade zajedno, druže se, sarađuju i kao što to i propis i pravila, a i potreba nalaže, ovde je red napraviti granični prelaz o kome maštaju eto, žitelji s jedne i druge granice decenijama unazad. Danas je na saboru, na simboličan način, uklanjanjem zida od papira, obeležena i 25. godišnjica pokretanja inicijative za otvaranje graničnog prelaza. Želimo da ovde Kadibogaz bude mesto spajanja, mesto komunikacije, saradnje, prijateljstva, bratstva, a da među nama ne postoje nikakve razlike. Počelo se prošle godine ambiciozno, sada se trenutno stoji i nadamo se da mi nećemo odustati od tih zahteva, mi ćemo podsećati državne organe i Srbije i Bugarske i mislim da ovih 30.000 ljudi danas to jasno pokazuju šta žele. Žele da imaju komunikaciju, da imaju mogućnost da se slobodno kreću, a da ujedno to bude i podsticaj razvoju našim nedovoljno razvijenim krajevima i opštinama. Na saboru su zaslužnim institucijama i pojedincima uručena priznanja za doprinos razvoju manifestacije. Kao i svih prethodnih godina, sabor traje 3 dana, pa oni koji nisu bili u mogućnosti da posete Kadibogaz u petak ili subotu, mogu to da učine i u nedelju. Granica je otvorena od 8 do 22 časa.